uvodu ove priče o ovom peharu i jednom lepom događaju, ja ću morati da konstatujem neke detalje koji su jako bitni i koji na neki način oslikavaju ovaj trenutak u kojem je Radnički. Naš srpsko ligaš Jesenji prvak. Vi ste u klubu pokušali da organizujete sve generacije na najbolji mogući način, tako da ima mnogo dece, rezultati su veoma dobri. Sve to prepoznali su i ljudi koji su odrađivali sredstva kada je u pitanju budžet za ovu godinu. Rad rukovodstva kluba je dobar, stručnog štaba takođe. Prelazni rok je prošao na način kako je najkorektnije, niste vukli za rukav nikoga. Pokušavali ste da uspostavite dobru atmosferu i na taj način obezbedite da pripremni period protekne kako treba. Kao kruna svega toga, ja ću početi sada odatle, kao kruna svega toga je ovaj pehar koji je uručen Radničkom na svečanoj konferenciji, svečanoj sednici Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije na Skupštini, na kojoj su ovakve pehare dobili Fudbalski klub Jagodina, Superliga, Fudbalski klub Radnik Surdulica, Prva liga i Fudbalski klub Radnički Srpska liga. Ovo je zaista priznanje i kruna jednog ozbiljnog rada. Ovako, u nedelju 15. februara održana je redovna skupština Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, na kojoj sam ja kao delegat bio prisutan. I prijetno sam iznenađen bio kada je u nagradama za razvoj i afirmaciju fudbala u regionu Istočne Srbije, pored prvoligaša Jagodine, drugoligaša, odnosno prvoligaša Radnika i Surdulice, Radnički izabran kao tim, kao centar, kao jedan sportski kolektiv koji u ovom trenutku u Srbiji znači nešto, u regionu Istočne Srbije pogotovo, i mi smo dobili jedno priznanje baš za ostvarene rezultate i za afirmaciju fudbala u regionu. Meni je bilo drago, pogotovo što je na skupštini bio prisutan i predsednik FSS Tomislav Karadžić, bio je generalni sekretar Laković, Bogoljub Stepanović, predsednik fudbalske organizacije Fudbalskog saveza Srbije, i još draže mi je bilo u tom smislu što je neki rad moj i svih generacija koje su pre mene vodile Radnički, ovaj infatički nagrađen jednim peharom, jednom plaketom FK Radnički pivar, koja je dodeljena Fudbalskom klubu Radnički. Ja mislim slučajno u uvodu pomenuo sve ove brojne rezultate koje ste postigli u prolećnom delu prvenstva, i to su i rezultati iz minulih nekoliko godina kada Radnički sticajem okolnosti nije uspeo da stigne do prve lige. To je prvo. I drugo, bogata je tradicija, duboki su koreni kada je u pitanju Radnički, kada je u pitanju razvoj fudbala. Na konferenciji je pomenut i doprinos Dragana Nikolića, dugogodišnjeg generalnog direktora i počasnog predsednika Radničkog, pokojnog. Tako da sva ta fudbalska priča pirotska ima svoju težinu i fudbalski ljudi, poslanici u prisustvu predsednika Fudbalskog saveza Srbije su se poklonili Radničkom, ili ajde da bude malo drzak, bili primorani vašim rezultatima da se poklone Radničkom? Pa ja mogu da govorim o ovom periodu od 3 godine koliko sam u Radničkom. Mi smo i prve godine bili u startu u nezavidnoj situaciji. Radnički je mogao da dođe u situaciju da ispadne, da se bori za opstanak, i bio je u borbi za opstanak. I te godine smo ostvarili to što smo zacrtali, da Radnički postane jedan stabilan srpskoligaš u kome će igra da bude prevashodni moment u takmičenju, da sa partnerima se u sportskoj igri nadmećemo i tako dođemo do rezultata. Mi smo 2 godine bili tu negde, možda na pola korak do prvog mesta. Nismo uspeli, prve godine je prošao Radnik Surdulica, druge godine je prošao Moravac iz Mrštana, ali ove sezone, jesenje sezone, mi smo prvo podmladili maksimalno tim. Tim je prosto pirotski, negde oko 90% igrača ima iz Pirota i okoline. I to dobrih igrača naših. Dobrih igrača, da, samo rad sa njima može da ih još više izbaci gore. I sa 3 ili 4 pojačanja, ali prava pojačanja,
mi smo jesen završili na prvom mestu. Na prvom mestu zajedno sa Dinamom iz Vranja i faktički sada od marta 15. krećemo u borbi zajedno sa njima ka konačnom cilju da se ostvari prvo mesto i ulazak u prvu ligu. Na samoj skupštini je provejavao taj duh Dragana Nikolića, pogotovo što je predsednik sudijske organizacije Bogdan Stepanović od lokalne samouprave i vašeg radija dobio jedno priznanje za doprinos fudbalu u Pirotu. Da, samo da dodam, to je priznanje Iskora koje je na svečanoj priredbi primio Dragan Denčić, jer Bogdan Stepanović ima obaveze i iskoristio na ovoj svečanosti da uruči priznanje. To priznanje ovde u Pirotu Bogoljub nije mogao da primi, jer je imao UEFA instruktore u Staroj Pazovi i on je telegram koji ste vi pročitali na svečanosti. Faktički pozdravio ceo skup, zahvalio se tome, a nagradu je primio član izvršnog odbora RIS-a i član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije Dragan Denčić, koji je dugo u tim organima Fudbalskog saveza Srbije i on je iskoristio priliku da u jednom momentu kada je Tomislav Karadžić održao završnu reč, onda je najavljeno da će sada Bogoljub Stepanović, i kada je Bogoljub Stepanović izabran za počasnog predsednika regiona Istočne Srbije, njemu je Dragan Denčić uručio priznanje. Priznanje koje prevashodno ima jednu simboliku. Čuo sam kad je generalni sekretar Laković dobacio, to je prava stvar gledajući u ono ćilimče i onaj mali razboj, jer sve druge ove hartije koje prijamo hoće neće, neđe neke generacije to baci, ne znam šta uradi, ali onaj simbol Pirota koji ste vi dali je dirnuo Bogoljuba i on je održao takav govor o Pirotu, o fudbalu Pirotu, o Draganu Nikoliću, da je čak i pustio suze i to je bio jedan vrhunac u toj svečanosti na skupštini, jer je Sretenje faktički i dan kada region Istočne Srbije slavi i seče kolač pre same skupštine, a posle toga ide taj deo gde se po dnevnom redu održavaju sve te i razmatraju sve te tačke koje ima. Gospodine Dimitroviću, bilo je lepo dakle tog dana biti Piroćanac i biti predsednik Radničkog. Vi ćete ovaj pehar danas u 15 časova odati na stadion, uručiti simbolično ovoj generaciji fudbalera Radničkog i ja bih rekao da ste primajući ovaj pehar i vi, a predajući ga danas fudbalerima, na neki način i preuzeli obavezu da ispunite i vaše i naše želje da proleće bude veoma uspešno i da se na kraju radujemo. Pa ja mislim da je lepo, da smo lepo startovali, da stručni štab radi dobro, da je krenulo 26. januara po svom programu u kome se mi ne mešamo, u kome se ja isto ne mešam. To je fudbalska stvar. Da, to je fudbalska stvar. Do sada su odagrane tri utakmice prijateljske u kojima je Radnički dobro odigrao, vi ste to sigurno već u radiju rekli, dobili smo jedinstvo, odigrali perfektno protiv Mrštana, a u Zaječaru dobili, što je, na primjer, od delegata koji čine Borski i Zaječarski region. Odjeknulo. Da, svi koji su došli samo su rekli, mnogo dobro igrate. Skoro i taj novi predsjednik sudijske organizacije Pavlović, ništa drugo, samo mi je prišao i rekao, predsjedniče, mnogo dobro igrate. Što faktički je dobro, ja se nadam da će ekipa da zadrži tu formu, da će da zadrži taj elan, jer ja sam bio u Mrštanu, u Brestovcu, i vidio sam da se tamo ekipa troši, oni igraju. Znači, nije to samo odrađivanje 90 minuta. Ja sam, ne mogu da izdvajam sve igrače, ali kada uzmem igrača koga smo mi doveli sa strane, Bojana Stamenkovića, gde se u početku iskazivalo neko nepoverenje, ovaj momak, najstariji igrač u stvari, je pokazuje strahovitu želju da pomogne Radničkom i da nas uvede u prvu ligu. Ja se nadam da, evo, već u sredu, sutra imamo jedinstvo Bošnjace, a u petak imamo mnogo dobru bugarsku ekipu, Simički Geroj, ja ću pokušati, ako ovako bude stabilno vreme, da teren će sigurno se isušiti zbog vlage, da nam dozvole
da to odigramo na glavnom terenu, što je bilo mnogo dobro, jer prvu utakmicu igramo u Pirotu protiv Svilajnca. Sve ostalo, ja mislim da sada odrađujemo. Podržali smo jednu sednicu, ili kao se to kaže, upravnog odbora, na kome smo pogledali problematiku, jer u prošle sezoni ja sam održao 9. Ja sam mislio da smo 10, ali 9 smo održali upravnog odbora za skoro 4 meseca. I smatrao sam da nema potrebe kada ekipa dobro ide. Nema šta mi mogu da raspravljamo onda na upravnom odboru. Pusti ekipa, igra dobro i onda... Neka se igra fudbal. Neka se igra. Nema mi šta mi da mudrujemo i da sad tražimo bilo šta u samoj igri i mi da komentarišemo. Pa sam iz tog razloga i statut mi je dozvoljavao da samo ako procenim, mogu da zakažem skupštinu. Jedino što postoji, mogu i članovi da zakažu upravni odbor. Mislim da sam na upravni odbor. I nadam se da sad taj rad upravnog odbora bude korektan, da otpratimo igrače, a to je osnovno, da otpratimo igrače i da imaju uslove. Ponavljam, pirotska ekipa, kogo dođe, vidjet će sada i 9-7 godište, i 9-8 godište, vidjet će Spasića, takozvanog Patija, koji je sad dao u timoku, vidjet će bekove na pirotske, vidjet će Vasića, Kostolovića, Božo Mančića, Davidovića, Petrovića, Vladu. I mi smo sad, kada smo procenili sve to, odlučili se sa direktorom Mišićem. On je veoma agilan. On stvarno je ušao i polako ulazi sve više u srž. I ja mislim da bi on trebao da bude taj jedan od šrafova koji će da pomogne da mi uđemo u prvu ligu. Procenili da je dobro da u ovom trenutku samo dođu 2 ili 3 iskusne igrača. Mi smo doveli samo 2 igrača sa strane, to je Perić, golman Radničkog iz Niša. Njegov dolazak, samo kažem, njegov dolazak je izazvao takvu konkurenciju da smo mi izgubili 2 druga golmana, pa smo morali u zadnjem trenutku da se odlučimo za jednog mladića, Pešić iz Šapca. Mislim da je Borac Šabac, to je onaj klub pevača ovog... Ljube Aličića, da. I momak je došao 93. godište, 192 visok, ima materijala, ja se nadam da će trener Gomana Đurić da to obradi. I došao je stari Piroćanac, odnosno rođeni Piroćanac, unuk čuvenog privrednika Momića, koji je vodio Krznaru u Dragušu, se sećaju slušalci i VK. Je imao 4 oura, jedan je bio Krznara gde je Momić bio direktor i zaljubljenik fudbala, pogotovo zaljubljenik u Jedinstvo Pirot, i on je maksimalno pomagao tada. Njegov sin je igrao u Smederevu i on se vratio i Momić je jedno dobro pojačanje. Ustupljena su nam na pozajmicu 2 igrača sa klauzalama u njihovom aneksu ugovora da ukoliko njihov klub zatraži da se vrate u 1., 3., 6. ili 8. kolo, da smo dužni da ih vratimo njima u pogon. To je Tolić Filip i Lazar Penčić. Sve ostalo je naštimovano. I Davor Petrov iz Balkanskog i to je to. Da, i Davor Petrov. Ja to računam da je tu našao. Gospodin Dimitrović, na svečanoj priredbi je poslata poruka da je Pirot, pored ostalog, i grad sporta, da je uloženo mnogo u sport i ovu priču nikako ne treba zaboraviti, a da se ne završi time da je lokalna samouprava i ove godine otvorila prostore za sportske klubove, da je odvojila značajna sredstva i da je samim tim omogućila mladima da se bave sportom, a samim tim, ponavljam, i Radničku. E ovako, mi smo postupili onako kako je tražila lokalna samouprava, odnosno komisija za dodelu finansijskih sredstava. Mi smo dostavili plan rada fudbalskog kluba Radnički, dostavili šta raspolažemo od selekcijama, na kojoj su poziciji trenutno u takmičarskoj sezoni jesen. Mi smo uticali na ni na koga, čak i sa predsednikom opštine ja nisam se video, da ne kažem, da sam imao nekakav kontakt, sigurno 2 meseca, niti sam. Prema tome, prepušteno je sve komisiji za dodelu finansijskih sredstava. Sve je bodovano. I mi smo
kad su nam rekli da je to, ali dosta kasno, tek 30. sam ja saznao i 30. potpisao ugovor sa opštinom. Mi smo dobili 17 miliona i 800. Naš plan finansijski grubo napravljen, kažem grubo jer je pokazao da mi nam treba više od 19 miliona za sve selekcije, mnogo je to, 130 dečaka. A omladinci su prvi u RIS-u, šta ako uđu u kvalitetnu ligu Srbije? Pet utakmica u vikendu. Da, ali kažem, omladinci su prvi. Oni imaju sve šanse da uđu u kvalitetnu ligu Srbije, da ponovno se takmiče sa Zvezdom, Partizanom. Kadeti su treći. Oni nemaju šanse. Nemaju šanse, tu je Jagodina bolja. Pioniri u jedinstvenoj toj ligi RIS-a. I svi su jedinstvenoj ligi RIS-a. Sedmi, mi imamo veliko priznanje da nam je pionir, da kažem, Kamenović uzet u reprezentaciju Srbije za 2000. godište i da je sa reprezentacijom Srbije bio sada na turniru u Antaliji. Ja sam pratio u štampi, on je igrao na svim utakmicama i protiv Turske i protiv Holandije i Austrije. To je jedan talenat, tata je igrao fudbal, Zoran Zoca Kamenović. Samo da ga sačuvate. Da, e ja to ne znam kako može, stvarno vam kažem, ali dobro, neka i on napravi svoju karijeru, posle toga ti prelazi iz klubova u klub, mogu da donesu neke rezultate finansijske. I veliko je priznanje toj školi fudbala da jedan dečak, 2000. godište, koliko je to, 15 godina, igra i nosi dres reprezentacije Srbije i faktički afirmiše školu u koju su dosta iskazivani raznorazni komentari i ne znam šta. Gospodine Dimitroviću, znam vas lično dugo, vi ne volite mnogo da pričate. Ovoga puta sam iskoristio ovaj povod da izvučem od vas sve one informacije koje karakterišu ovaj trenutak Radničkog. Dakle, nama prestoji da pratimo sve ono što će se događati, vama prestoji da vodite Radnički pravim putem, a svima nama zajednički, da tako kažem, nadam se, prestoji da tamo u junom mesecu se radujemo povratku Radničkog u prvu ligu. Pa ja ću samo ovo reći. Meni je samo, doslovce od svih rečeno, samo da igramo. Što to kažem? Prvo iz razloga što se namestilo tako da na primjer, jedan od rukovodećih ljudi u Savezu, on normalno ima ćerke, ima zeta. Zet trener. Trener otišao sad u Vranju, dole, uzeo Vranje, odmah se stvorila fama, gotovo. Međutim, ništa nije. Nema šta da igramo. Ja sam isto od tog čovjeka, doslovce na kraju, kad sam se odvojio, on rekao, igrajte. Samo toliko, igrajte i ništa više.